Opšta bolnica u Novom Pazaru dobila je 30 kvalitetnih električnih kreveta, 20 za odjeljenje hirurgije i 10 za odjeljenje ortopedije. Takvu donaciju obezbijedio je novopazarski biznismen koji živi i radi u Švajcarskoj, a koji je želio da ostane anoniman. Ova donacija pacijentima na hiruškom i ortopedskom odjeljenju obezbeđuje prijatniji i ugodniji boravak u bolnici, a lekarima olakšava rad. Pored toga što je bolnica dobila 30 izuzetno kvalitetnih električnih kreveta kao jednu značajnu i veoma vrednu donaciju za nas, donator nije želeo da spominjemo ime i mi mu se ovom prilikom zahvaljujemo. Reč je o našem uglednom biznismenu koji živi i radi u Švajcarskoj, koji je 30 izuzetno kvalitetnih kreveta donirao nama, čak je i prevoz i sve kompletno praktično obezbedio da dođe ovde. Odeljenje ortopedije će biti snabdeveno, dakle, kompletno i jedan veći deo naše hirurgije. U narednom periodu želimo da zaista zanovimo sve krevete, da naši pacijenti imaju najnovije i najmodernije krevete. Vredan poklon za naš grad, to jeste donacija za ortopedsko odeljenje, zapravo je za sve pacijente koji dolaze iz cele regije, dakle, poklon za svo građanstvo. Bolnički kreveti su fantastični, najsavremeniji, jako smo svi zadovoljni, pacijenti već jako pozitivne komentare daju, koji su već od nas hospitalizovani, neki operisani, neki čekaju operaciju, a imali su priliku da probaju te nove bolničke krevete. Donator koji je želeo da ostane anoniman obezbedio je i troškove dostave savremenih električnih kreveta. Na hiruškom odeljenju postavljeno je 20, a na ortopediji 10 novih kreveta.